nemoj puno da se svađaš, da ne sekiraš roditelja, izneci svoje mišljenje, nemoj teške reči. Ko ti uputi tešku reč, iskuliraj ti ne na mogu, svoj način, kulturan. Ne mogu, nisam to ja. Znaš ti da bez obzira. Ne mogu. Naravno, ja neću da se spuštam na nečivu. A hoćeš da tata se sekira koji je bolestan kod kuće? Da se tata sekira, ali to jače od tebe, da se tata sekira, samo se gleda bolestan. Pa nasekirao bi se pre kada bi odgovorila nego. Ne, ne, ne. Ti možeš to na fin kultura način, umeš ti kad hoćeš, ne moraš ti da psuješ, da ovo, da ono. Nemoj pogrudnim imenima da nazivaš ljude. Ne, ne dozvoljavam da neko psuje majku. To mi je nešto najgore. Niko ti nije psuo majku. Jeste, Miki. Ja pa Miki, onaj lepi Mić. A s njime si prvi put u realiti? Da. Dobro, on je svima psovao majku. Eto, meni ne može da psuje majku. A da, on je imala drugu ekipu. Neka vređa mene, neka psuje mene, ali majku nemoj da me vređa, jer na svoju porodicu ne dam. Oni nisu deo realitija, u ovom realitiju se niti javljaju, niti će da dođu, možda će da dođu u studio, niti je mama želila da uđe, a bilo je ponuđeno. Dan kad sam ja ušla, glavni čovjek je ponudio žena da uđe, da bude tu uz mene, ona je rekla da i ogromnu sumu novica, ona je rekla meni na pamet ne pa da ja imam još dva deca do kući, da pravim budalu od sebe, imam i supruga i na pamet mi ne pa da uđem u reality, tako da ja ne dozvoljavam, jer nije bila, nije se uključivala, nije nikog vređala u